4 viteza. Bila nekada davno 4 viteza. 4 brata iz dalekog kraljevstva. Toliko dalekog da si morao pregaziti 4 velike bare da do njih dođeš. I 4 dana posle toga da jašeš, jer u to doba konj je bio jedino prevozno sredstvo, ako ne računamo noge. Ta 4 viteza zvala su se ponedeljak, utorak, četvrtak i petak. Njihova majka beše prava lepotica. Zvala se Leto, a otac bogat i mudar po imenu Jesen. Dvorac u kojem su živjeli bio je na jednom brdu. Pola dvorca bilo je stalno u letu, a pola u jeseni. Ručali bi svi zajedno na sredini, da im ne bude ni vruće ni hladno. Majka se uvek povlačila u svoje sunčane odaje, a otac je više voleo da sedi u biblioteci gdje je bilo malo hladnije. Imali su oni i svog kućnog ljubimca, mačora po imenu Zima. Bio je beo kao sneg. Taj kuda prođe, pahulje padaju. Mada voleo je da leži pored tople peći. Imali su dosta posluge i živeli kao u bajci. Ali svakoj bajci prođe rok, pa tako i ovoj. Dođe vreme da se vitezovi ožene, a onda nastadoše i problemi. Ponedeljak, lep momak, odabra Sredu. Bila je dopadljiva iz istog kraljevstva, ali pomalo nestrpljiva da što pre dovede u red razmaženog viteza. Naravno da Ponedeljak nije dobro podnosio njenu ćud. Leteli su perjani jastuci svuda po sobi i kroz prozor, ali se na kraju smiriše i čujem žive dobro sada. Vitez Utorak, ratnik i plemić, odabra Subotu, strogu, pametnu i ne baš toliko lepu damu, ali mislim da su se dobro slagali. Poštovanje je bila čarobna formula njihove sreće. Izrodiše i dosta dece. I svi su bili deca za primer. Mada za moj ukus suviše strogosti u njihovoj kući. Jedino su kod strica Ponedeljka i strine Srede mogli da budu nestašni, jer Ponedeljak i Sreda nisu imali dece, pa ih je njihovo prisustvo opuštalo i činilo srećnima. Dođe red i na četvrtak. Vitez Četvrtak oženi kneginju Nedelju iz susednog kraljevstva. Bila je to divna svadba. Četvrtak dostojanstven i otmen. Nedelja vedra i srećna. Divno su se slagali i svi su ih voleli. Ostade još vitez Petak neoženjen. Usamljen putovao je svuda po svetu, ali nikako da nađe za sebe dragu. Pisao je pesme, svirao, bio dobar i lep. Jedne večeri na terasi gostionice pogleda u nebo. I to u trenutku dok je zvezda padala i pomisli: kad bi ovo bila moja draga, pa da je odvedem u moje kraljevstvo. Pošto je želja bila čista, tek stvori se u taj čas sa krčagom vina punačka i lepa Danica, krčmareva kći. I zaljubi se vitez u Danicu i Danica u viteza i već sutradan odoše u njegovo kraljevstvo. Dočekaše ih vitez Ponedeljak i kneginja Sreda, vitez Utorak i kneginja Subota, vitez Četvrtak i kneginja Nedelja. Čopor dece jedno drugom do uha, majka Leto i otac Jesen, mačak Zima, svi dvorjani.
7 dana se slavilo. A onda svak za svojim poslom ode, jer od nečega se i živeti mora.